Dobar dan i dobrodošli u novi video, dragi gledalci. Kao što ste mogli da vidite, prošlo je 5 godina od izgradnje temeljne ploče i nekih 4 godina od kako sam radio Colorplast i izolaciju ove terase. Svake godine odlažem ovaj posao i uvek ima neki veći projekat, tako da terasa je ostala već 4-5 godina da nije završena. Sada je idealni trenutak da ovo završim. Na kraju leta čekao sam da temperatura malo padne i da može da se zalepe pločice, da nemamo problema sa brzo sušenje lepka. Ogradu za ovu terasu sam već odradio nekih 80%, to će biti u narednom video snimku. Imao sam jedan problem pa sam odlučio da to ide u naredni snimak. Sada ću raditi pločice na terasi i moram da odradim stepenice u tom smeru tamo. Stepenice će biti od metala nekih dimenzija širine oko 72 cm. Stepenice će se nalaziti gde su ove dve libele. Odavde negdje do gore imat ćemo 4 stepenika, ja mislim. Dimenzije bi trebalo da budu 72 širina i visina gazišta negde oko 19 cm, s tim što ide fosna, odnosno daska, kako god, za gazišta, i to će biti od metala i drveta. Taj deo će biti metalan, trebalo bi da bude sve od drveta, ali ovako ću skratiti posao kada radim sa metalom. I to će biti dugotrajnije zato što je ova strana izložena padavinama zimi kada su najveće kiše i snegovi. Ovaj deo ovde zna da bude mokar tokom nekoliko meseci, tako da će metal zaštićen farbom sigurno duže trajati. Pločice su stigle i većih su formata, dimenzija 58 x 58 cm, evo ih ovde. Trebalo bi da ide u 7 u jednom redu, 7 u drugom i 7 u trećem, s tim što ovaj treći red moram da kratim jer su pločice malo duže. Trebao sam ovo i ranije da odradim jer već je počeo da se troši ovaj lepak gde je rađen Colorplast, tako da je ovo poslednji moment da sačuvam Colorplast na terasi, odnosno kulir, kako god, da ne bi došlo do propadanja. Sada ćemo to da zalepimo od ozgo pločice, da napravimo pad, jer ovde ima jedan kontrapad na terasi. Kada je rađena ploča na brzinu, desilo se da ovde napravimo jednu rupu i ovde se voda zadržava, kao što možete da vidite. Znači ovde treba staviti sada više lepka i da damo pad da izlazi voda van terase. Sada ćemo da radimo lepljenje. Hlad je već na ovoj terasi, temperatura je pala na nekih 25-6 stepeni, što je zadovoljavajuće jer je bila i preko 40, tako da uslovi su se stekli da završimo ovu terasu. Sada ćemo malo da ubrzamo radove. Nadam se da mogu da zalepim pločice za nekih par dana. Danas nemamo struje, tako da ću samo lepiti ovu stranu ovde gde nema potrebe za sečenjem. Sledećeg dana ću raditi najvjerojatnije ostatak pločica. Ja sam stepenice već započeo, treba ih odraditi, treba da se ofarbaju, da se zavare i da se odrade gazišta od punog drveta. Treba će mi sigurno jedno 5 do 6 dana za ovaj posao. Ograda na terasi je odrađena i ona je trajala najduže. Dosta vremena sam izgubio za ogradu od punog drveta, to ćete vidjeti u sledećem videu, jer je trebalo da se prvo stavi ograda, a zatim i pločice. Onda sam odlučio da ograda leži na podu, tako da ću morati prvo da odradim ovaj deo posla, a zatim idemo i na montažu ograde u sledećem videu i pokazat ću vam kako sam je odradio. Da ne dužimo više, krećemo sa poslom.
Došao sam do toga da treba da odredim koliko će biti stepenika. Ovo će biti prvi stepenik sa zemlje, što znači da će od ovde negde ovo ući u beton gde će proširiti trotoar i visina gazišta će biti negde oko 20 cm. Tako je i na sledećoj stepenici, kao i onaj gore, što znači da imamo jednu stepenicu, dve, 3 stepenice i četvrta će biti gore na terasi. Moglo je to da se stavi 4 metalne stepenice i 5 na terasi gore da se izađe. Malo sam podigao nivo gazišta jer one se neće koristiti često, već po potrebi, tako da nije to toliko strašno što su stepenice malo više što se tiče gazišta. Treba odraditi jednu bočnu stranu za rukohvat, najverovatnije će biti ovde sa desne strane, jer će u ovom smeru ovde doći drvena ograda, do ovde negde. Trebalo bi sve ovo odraditi od drveta kako bi to bilo estetski dobro, ali zbog problema sa padavinama u tom delu drvo će brzo da propadne, to sam siguran, kakvu god zaštitu koristio, tako da će ići od metala, samo će gazište biti od drveta i njega ću moći da zamenim za par godina ukoliko dođe do oštećenja gazišta. To je lako, 3 ili 4 gazišta brzo može da se odradi. Treba zavariti ovde, sada ćemo vidjeti da li će ići L profil u ovom delu ovde gde će se držati gazište drveno. Možda će biti kao i ovde 5x3 cev u prednjem delu, a u zadnjem delu da bude samo L profil i onda da se šafi odozdo gazište, da to bude stabilno. Ovde gore sam odustao, trebalo je da
sa stepenice šafe u terasu, međutim odustao sam od te odluke zato što se može desiti da prilikom penjanja stepenica može da dođe do blagog pomeranja i da se pločice raskvate i odlepe vremenom, tako da sam odlučio da taj deo odsečem i da u stvari tamo se samo sa ovim delom ovde navale stepenice na postojeći zid, odnosno coklu. I najvjerojatnije ću ovde odozdo zavariti jednu, mislim da treba 67,4, toliko sam merio do dole, do poda. Ovo sam udario sada, to ćemo kasnije da probušimo. Ide ovde jedna rupa i ovde druga, odozdo će se šrafiti drveno gazište. Sada treba zavariti ovde jedan 5x3 profil i ovde jedan 5x3 profil. Visina će biti 70 cm, ona koja meni odgovara za ove spojne stepenice. Tako da ću iskoristiti sav materijal koji je ostao od izrade ograde garažnih vrata i lepo će se to sve uklopiti ovde za spoljašnje stepenice na terasi.
Krenuo sam da sečem, dimenzije su 65,5 cm dužine, dubina će biti malo veća, negde oko 28 cm, što znači da ću neke daske morati da lepim i nastavljam. Odlučio sam se da ide dupla daska, tako da će gazište biti debljine 4,5, što je i bolje jer nemam nijedan metal ispod koji će držati dasku da se ne uvija. Imam samo evo profile na bokovima, tako da će dupla daska da bude sigurnija i neće doći do uvijanja, s tim što ću imati malo više posla, moramo da ih lepimo, a kasnije i da obradim ivice. Najvjerojatnije ću odraditi neku grip šaru na površini gazišta da ne dođe do klizanja kada bude temperatura u minusu i na tim stepenicama se hvata korica leda, pa može da se desi da dođe do proklizavanja, tako da će imati neki grip, sigurno neće biti ovako mazna površina. Ostaje još to da odradim. Danas bi trebalo da privedem kraju ovaj posao. Sinoć sam iskopao proširenje trotoara gde će biti. Prilike ravnjaće se sa ovim delom gore gde sam proširio zbog dimnjaka, tako da ćemo sve negde ovde do pravca oluka. Ovde treba da dođu stepenice do gore, tako da ćemo ovde da betoniramo dobro. Najvjerojatnije ću i armirati u ovom delu ovde bolje, zbog toga što će ovde biti jedna nogara od stepenice, da tako nazovemo. Ovde će biti druga i tu treba da bude dosta čvrsto da ne dođe do pomeranja. Ovde treba da utiplam druge dve nogare pozadi na stepenicama, tako da ovo je već spremno. Treba da se baci malo peska, kamenja, tampon, armature ako još imam, i da se ošalo i izbetonira danas. Međutim, problem sa kolicima, evo ih ovde, guma je gotova posle 4 godine korišćenja, treba je zameniti. To je jedan problem, sada ću da ga rešim što pre, da zamenim gumu i idemo na betoniranje stepenice i fiksiranje da bi se to steglo i osušilo sutra.
Trebalo bi da bude to super. Što se tiče stepenica, mora da se dobro stegne beton, a onda ćemo i testirati to za dan ili dva. Ovdje sam morao da stavim lajsnu jer nisam radio košuljice, odnosno ravnjanje ploče, a zatim i lepljenje pločica. Već sam direktno lepio pločice i onda je imala razlika u visini i onda sam morao da ovdje stavim neku lajsnu. Nije mi se svidjelo da stavim aluminijumsku lajsnu, zato sam odradio profil 4x4 gvožđe i ofarbao ga u boji kao i stepenice. To je to što se tiče projekta sa stepenicama i pločicama na terasi. Ostaje još da završim ogradu. Ogroman posao će biti ovdje odrađen i da se ovo privodi kraju konačno posle 4-5 godina. Hvala na pažnji, pretplatite se na kanal ukoliko niste, udarite like, pozdrav i svako dobro.